Aha, jesi da bude. Dobrodošli ljudi u naš novi video. Ja sam upravo prodao plac na Crnci iza. Evo to je taj plac, vidite. Papiri su tu, sve. Sad će Crnci dođe da se nasele od naše imanje. Ali mora to da se opštimo na Bogoslave. Kofe se treba, platije se na kuj znaje koliko. Cipele malo se utera malo tamo, ipak iz Iran ljudi dolaze da ne pomisle da sam ja seljak ili nešto, ali da sam gospodin. Sad će da obavestimo babu i devu tu da izađu. Da vidimo koliko košta ovaj. Prodao sam za dobre pare, sad će čujete. I koliko pare i sve, nadam se da sam se lepo konkurencija obruka pod ljudi. Sad ćemo pozovem Slave, kamerman. Dešao sam kamermana novog, inače iza kamere nije Anja, nego plaćeni čovjek koji radi svoj posao. Kamerman idi pozove moju babu nek izađe, da vidimo koliko će da košta da prodajemo mi ovaj. Ajde mi! Ajde bre, čekam neko budala. Bože, ma kakav je broj? Odakle si pri direktore? Poznavaš ili ti? Bože, Bože. Ma iz koju je zemlju ovaj direktor? Nema Bože, ne Bože, to je. Ajde vam da pričamo, nešto imam dogovor neki slično će dođu ljudi. Jao moj direktore. Slušaj. Doživej direktora da imam u kuću. Gledaj. Kaži to. Stani ti, ja ovdje moram, stani ti objasniti. Čekaj, ovdje su papiri i pare. Znaš da je u Iran ratno stanje? Znam. Javila mi se jedna porodica s decu. Će donesu mnogo pare. Ko gledaš što će ovo? Dobro, će donesu Će pare. donesu mnogo pare. Dobro. Ja sam im ovo prodao. Misli se Koje bre? Ovo je bre. Ma koje bre ti si prodaja tuj? Sad, Si normalan ti? pa ne znam, sad moram čuti ti saslušaj me nešto prvo da kažem. Gledaj, to su velike pare u pitanju. Ali ne mi grota, brate, to je rat tamo, ginu deca. Pa što ako je rat? I sad sam ja odlučio da mi to dademo za neke pare dobre. Dobro. Znači ja sam to prodao, slušaj, mi se javili 300 €. Lele. On mi nudi 20 €, rekao, brate, ve spašave se, dođe 10 deta, ve ti trčutuj po ulicu, deca. Razumiješ? Samo što ga nesi poklonija. Sad će dođu ni 6 Crnca, deca i takvi majka. Evo, To pogledaj. su 8. Da pokažemo da je ko argument, evo. Gle. Evo gi deca, 8 komada deva. Ma deca neka su živa i zdrava. Evo ga tatko, Čokanj. Čokanj je ovaj muzeta. Bože izvedem te, Bože Stefane. Ali on hoće pomoću da sruši, znači mora praviti kuću od tuda. Ja sam to sve za džabe da ne Ma pravim. od tuda nema on ulaz, nema ulicu, nema kude će da ulegne od tuda. On ne vikli pa ni preko kapiju preskaču, vući oni ne treba ulaz za njih. Oni tripu preko kapiju. Ma nema, oni letu. Pa oni ludi. Letu, a? Oni preko kapije. Pa nema ovdje aerodrom da letu. Do gdje će kuću da napravi, to ću ma kažem kad dođe. Aha. I na gore sve to je da bude njegovo, ziljali 200 €. Ma to si ti normalno. A bolje tu nema da Sad poskilo. reče 1300, sad pa 1200. Ma ne ljado čim da skine, majke. Krivo mi za decu što ratuju tamo. Ma deca neka su živa i zdrava i neka Ja se ratuju. dotera da I ne moj bude- sin je ratovaja pa mi Ja niko sam ništa ne daje. Ja sam se obukio koji da ne pomišljam sam seljak nego da vide. Da si direktor. Lele, i ti ako si direktor. Pa Da ti vidim da je- ako ličiš na direktora. Ovdje imamo papiri od kuću, od plac sve, gdje da mi pripremija. Ma samo da te pitam, kad šita i pantalone da li u vodu stoja? To je tako i treba. Gledali ste Milašija. Sva papirologija je tu. I kad dođu Crnci, samo da potpišu. Ovdje sam bijali čovjek od advokata. Ovdje, u crvenu, samo da mi potpiše. Ovdje, to je njihovo. Ma da si ti normalan čoveče, ja ne znam više šta da radim sa tebe. Što? Ajde, ti si po mnogo gadna žena. Ja volim Crnci, volim ljudi. Ko ljudi, volim ljudi. Ali ovo je moje da prodadem s krvave muke što sam kupila neću. Zamisli situaciju sljedeću. Zamisli 8 sljedeću. Crnca ovdje. Ma nemoj. Žena i muž. Ima komšije kažu, gledaj ve ljudi već. Čekaj, a ima li neko ko za tebe, ima li neko? Nema ve Malecka veca. Pa vidim da Malecka si veca i Malecka. tu će trču po dvorište, ti gi čuo, ovdje kapilu i moram napraviti, običao sam, to je moj trošak. Ovdje kapilu da niste čuli na put. Bože. To ne dolazi u obzir. Ako Zoran to i čuje. Pa i će si dolazi kod tebe dole, ti gi čuvam, ono, zabavaš. Ovi za poslom. Bože, ti gi čuvamo. Kako?
Па кој мене чува? Они те чуват. И они бе многу другари бе на šta su to bе. Sad će dođu oni moraju da su poznačni. Они болji nego ti. Pa da. Па знам ја. imamo, Čim su te prebali, тој да ти uzoni da bolji od tebe. pomognemo samo da ljudi srušimo ovoj pomoć. Pomoćno nema rušenje. Ma kuda nema, to je sve ide. I ovaj Beketon se krši. Ma nemoj. Pa da. Ma ajde bre, ne fantaziraj, molim te čoveče. Ja sam toj skrvave muke Do stvorila. ovaj stup će se krši, ja mislim. Ne, Uvijek. neće moći. Taman ovaj moći. da napravi ovde vilu veliku. Neka pravi vilu i Ja sam lopatu rekao, 1200 evra za mene, ostalo mi ne treba, 1200 i to je. Ne. Ja gledaj, sam direktor, ću se bukam tu za 5000 evra, 10. Jao, direktore, da stoja u vodu kad si Mora te se pantalone? Znači ti si za to da može se, ozbiljno sam Ne, prodavači. ne može, nema šanse. Toj nema šanse, toj ne dolazi u obzir uopšte. Ja sam toj skrvave muke stvorila, ja sam... Ma zebi ti to krve muke. Toj kad sam kupila, ja sam da išlišavu peške Hvala išla. bilo u zemlja, ljudi živeli tu i crnci Ma nemoj, ma nemoj. tu ulicu. Možete napraviti još neko... Mora idi bre ti u pičku materinu, ti mi ti mene tu i kazuješ, a voja, on Može moj. budu crnci, belci se pomešu, postanemo crnacka bre, ulica, bre, šta ti je, ti Ma razmišljaj malo nemoj, o toj, bre. lele, bože, lele, ti gi počej sastavljaš. To ne dolazi u obzir. Dođi vamo, bre, ne glupiraj Nema se. šanse, ne dolazi u obzir. Dođi bre vamo, bre. Ja ti kazujem, to ne dolazi u obzir, ja ću sad da vikam Zorana i ću mu ispričam šta si sve izmislio i gotovo. Ti nisi normalna, Da sam normalna, jesam normalna, a da nisam... Ja se obukila koji za džabe, a? Što se obukja, bre, za džabe direktorski se obukja. Pa tu i tašnju ti sad da tražiš da kupiš, ne možeš mu naći. Ajde, sad će dođu ljudi, skuje kafu tam, 7 kafe. Ajde. Iskuvam kafu i za tebi i za njih. Sad će na Zoran, nema ko dedu sad, aj. Jednu, da li je tužna, da li je radosna vest, ja ne mogu da znam. Tvoj unuk hoće da prodava ovaj plac gore i hoće da dovodi crnci tuj. 6 crnčići, malecka deca i muž i žena. I hoće ovdje da naprave kuću, da sruše pomoćno i da naprave kuću. Ima li to smisla? Ima li on mozak ili nema mozak? Jao, ovaj čovek, imaš li usta? Pričaj. Onda te i dovede. Koga bre da dovede? Pa si ti je crnčki. Lele, ti si uvek bija na njegovu stranu. Da dovede crnci ovde i crnca i ženu i onoj. Ja, ljudi mi ništa ne smetaju. Ljudi ko ljudi, crnci su isto ko i mi. Svi nosimo dušu. A crnci, a belci. Ali neću ovdeka da mi dode komšije i da gi gledaju i da gi ovdeka komšije ispituju i da gi onoj. Neću. To ne dolazi u obzir uopšte. Pa ne znam kode. Ko ti ispituju, oni naš jezik ne znaju. Ma nemoj, pa ni ne bi došli ovdje kad ne bi znali. Kako znaju da se pogode da uznu, džabe plac. Za 1200 evra im ga prodaja. Kude ga to ima? To je samo što nije džabe. I to su pare. Ne, on vika će mi dadu pare. Će donesu kuj znaje koliko pare. Koliko pare? Kaže, prvi put reče 1300. Pa posle pa vika, ma ja ću im ga prodadem za 1200. Kad na kraj pa reče, za 1000. Ali da se sruši pomoćno, da se sruši onaj betomen pločice do pola skoro. Pa čekaj, za kvo sam ja davala pare za betomen pločice? Za kvo sam pomoćno pravila? Ja ću njim da dodam da se oni rašira, kude ćemo drva, kude ćemo zimnicu, kude će koje da turamo. Na ulici. Kad čuvam svinje, kad čuvam kokoške, kude ću gi čuvam? Ako deti čuva svinje. Ja ti tebe kazujem, spreči ga, na vreme. Spreči ga na vreme, ja ne mogu da ga sprečim. Ja ću ispadnem najgora posle. Čuti, Šilans, yes. Ma, Kako da ne, yes. Watch me. Ju, Slavica. Bože, ovaj pa znaje srpski, pa će znaje i iranski da priča, turski. Kakav je jezik, kuj ti ga znaje. Aha, jesi da bude.
Како е? How are you? Јао, Боже, мили, Боже. Ту Спречи ga човече на време, ве уговара, спречи ga на време, бре. How much watch? Леле, овај човек, Thank you. овај човек Bye. везе нема. Вие стижно, не могу му објаснити сега од станицу каде треба да скрену пичку, ма. Иди ги доведи. Треба ми вие папир да подпишу. Ма- Ајде, деда се не буди ти речи, се нешто буниш. Деда, Зоране, Не се сега- кажи му на време. Не се алкохол буки е за джак. Ја ќе да те заебем, ќе те оставим. Почи да ти оставиш. Ма неќу дека... А он се црнци ту ќе учи, ќе му обичај ово, не. Ма немој да ми се удзрти од срци од Ева дека. ga, ovo je rješenje. Evo, plac 5 ara, što će ti na dobro. Леле, мамкице моја мила, ма за ко сум се ја мучила, бе, за ко сум ја 35 Uživaj, години. ajde. 35 години сам радела овај плац да створим и Kam овој kemicu da куќу. zabeležimo? Tajko, može li? Slažeš li se? Колко плате? 1200 евра plaću, ljudi da se spase samo. Ne gledaju ni par, nego da se spase. Pa i sad da li će gi mi spasimo, da gi puštimo da ginu tamo u rat. А куде ти седио? Po tam će pravi kuću, ono sutra počinje temelje, ovo je pravi kuću, vika za mjesec dana kuća nova. А докле го направи, куде ќе буди? Koliko do ovdje, ono kude će? Леле, U Polsku. леле, ја се обесим. Što? Ima gi kupaš, ima da uživaš, mislim. Imaš 8 komada crti, evo je sve. Ма ја ли малку си имам мои децо да си купам, па ќе купам и црнци. Pa ti kupamo što mi ne kupamo. Леле, ништа. Alo? Мама ни ало више. A, jes. Да, U 3, a? добро. Free. Okej. U Dobro. 3 sata dolazi. Добро. Idem ja tamo da rasporedim. Da ti ja papire, tebe kažem. A ti ne diraj dedo, bili odčuti. Нину мајку има деда да купа. Znači kupiš čovjek. Е тако. Ona tamo nije okupi. Чим пристанјуе, он има да купа мајку Нину. A ti je ovog muža. Не, ја не купам никога. Ја имам мои златни пара унуци кои треба да Na kraj купам. srca si da priča, sad će dođu ljudi i spremi tu za Ej. dede nešto. Pa su im koji, oni kad idu, pa su im se zvere, gledaj. I ti gled ko da znaš da će dode ljudi, gledaj, šta je, pun Ма črvalo. дали си Стефане нормален, ја пасулкувам за нас, а не за нив. I niče da kažem, ali ono, naši ljudi idu iz 500 kilometra. Ajde, spremi ozno i Али spoj kafe. немају там пасој. A ne, mu se Но ни и они тој не знају да иду, ни тој нумају да иду. Oni ovo idu crkve bez kašina. Здрвени вилјушки. Оне се здрвене, оне Nije, дрвца on- једу. Za crpe si го kupa. Леле. Vidiš kad dođeš, ne. Леле, директоре. Turi 7 kafe za ljudi i da malo su obučeni što laganine, ove stezane. Моте стеза пред тој кода си бијал у ласину. Леле, видели песу панталоне. Кода стоја у воду кад ги шија. Свашта од njega. Свашта, Зоране, од njega свашта има чуемо. А и ти не си ништа бољи од njega. Да ти ја тебе кажам. Затоа што прихваташ и ќутиш. А могу ли јас сама да будем против? Можеш. Како могу? Па виж да можеш. Најурим и тебе и ни. А, Ага. С тој црнкињу нема будеш више бели, ме будеш црн. мгм. Ја ти кажувам. Ќе ми доводи овдека. Божи седемте, Боже. Едва се отараси од онога црнца што го доведе, сад ќе па да доводи. Па чопор, деца. 6 деца, еј. 6 деца. И муж и жена 2-8. Ова не се црнци кинези. Он па кинези. Какви су нека су? Црни су. I to je bilo to ljudi za današnji video. Kako mi vidim kić kada sam plesao. Ništa neće pogreši. Ljudi, klip od sina što treba da ga udobim nije mi se mnogo pokazao zainteresovanost neku, ali u naredni period možete očekujete da ga dovedemo. Ja sam mislio da će izgrmi klip da imamo 40, 50, 60 hiljade pregleda, pa da dovedemo čovjeka za 25.000 ne isplati mi se da ga dovodim. Tako da potrudite se da nas pratite još bolje, još jače ako hoćete jaki klipovi. Ja mislim da je ovo bio dobar klip, a mi se vidimo u sljedećem gdje će možda rušimo stvarno pomoćno i gdje će pravimo crnačku armiju. Vidimo se u sljedećem klipu, srećan Uskrs, tucite se, sjajite se s leve s desna, samo sva onu stvar.